Ovo je divlja staza, ovo nije kej. Pogledajte kako je. Tu će negde morati da se traži rešenje. Dakle, ovo će sigurno podići i tu neće moći da se ide. A evo ga kej, evo je ona žena. A ja ću najpre da idem. A pogledajte kakva je ova strana. Evo, gledajte. Ko sme tu da prođe da se kupa od dece. A gledajte tamo gde Pirot održava, kako je drugačije. Ovo održavaju Nišlije i ja sam ih zvao nekoliko puta. Neki gospodin Dinić koji je nadzor rekao je da će doći. Ko sme da prođe kroz ovo šiblje, tu ima svega i svačega. A evo, deca se tamo kupaju. Idem da vidim gde je prolaz. Kako će se u buduće moći da prolazi na ovu stranu keja. Da li su ovi ljudi ovde, evo bit ću drzak i bezobrazan. Ova deca tamo koja dotle mogu da prođu. Da li su građani drugog reda? Prvo je trebalo obezbediti izlazak na kej, a potom ograđivati školu i početi s radovima. Evo, gledajte tamo kako je lepo uređeno. A ovo? Ovo je kej sa Tijabarske strane prema 1. maju. A da ne upatiš u kamer za reportažu? Da. Evo. Lepo je komunalac posadio ovo drveće, ali za sada je ovako. Idemo dalje. Evo ovaj gde ide motorom, valjda je tu neki prolaz. Evo dva načina. Ako stanujete u Bek Bašti, da izađete na ulicu 22. decembar. Da li mogu stari ljudi da ovom stazom se spušte do keja? Evo pogledajte. Evo ga most. A ako hoćete da šetate kejom, onda za mnom. Lagano. Nije baš mnogo prijatno. Evo ga most. Ovde ima svega i svačega. I onda tu polako. Prođete. Evo je staza. Tu se kej gubi. I onda izlazite ovde. Idete na park. Lep koji komunalac zaista predivno održava. Evo ga. Otkrili smo put do keja. Znači, otuda iz naselja prođete ulicom 22. decembar, uđete u park i umesto mostićem tamo u Dečansku vi skrenete desno, pa ovde ovom stazom, polako, polako, polako. Možete ovde, ako ste hrabri, možete i pored Nišave. Malo sunce smeta. Možete pored Nišave, ovako. Ali ovde ima i krpelja. Neću vas plašiti da ima još nečeg drugog. Ali, da li je ovo staza za uživanje? Evo da se vratim ovom drugom stazom za uživanje. A može i odavde. Ako ste mladi, jaki i snalažljivi, možete se spuštiti i ovde. Evo ovako. Što vam ne preporučujem. Nadam se da ću da izađem. Evo. Evo, to je to.
ovo je naselje o kojem govorim. Sve tamo do železničke stanice i dalje. Svi dolaze na ovu stranu Keja da šetaju. Evo, to je park Lea, pogledajte komunalac kako uređuje. A videli ste kako izgleda Kej. Dakle, izaći ćete iz jedne od ovih ulica, bočnih. Evo ga. To je to. Znači, prva, druga ili treća desno. Pređete preko ulice i onda neka vam je Bog na pomoć. Evo je to alternativna staza. Ja ovde ne bi rizikovao. Evo, to je jedna staza do Keja koja vodi na naše šetalište. Na Tijabarsku stranu Keja od Gazele prema Prvom maju i Tigru. Evo, to je ta ulica. Evo ga Leap. A staza je dole. Idemo. Dakle, da ponovim, pošto ste prošli stazom, eno šetača, ne znam da li će levo Kejom ili ne. Jeste. Oni šetaju uvek ovom stranom Keja prema Prvom maju. Sad ćemo baš da vidimo gde će proći. Evo, to je ta staza kojom ćete proći. A ja ću pokušati ovde polako. Samo polako. Neizbežne pivske flaše. Evo, to je to. Dobro je. Evo je staza kojom ćete doći. Evo ih. Ovi ljudi će doći da šetaju. Do sad su dolazili kroz školu. E, sad idete ovde. Idete ovde. Nije loše da zatvorite nozdrave dok prelazite ovamo. Biće vam bolje. Tako. Sad slobodno možete da krenete. Da li u ovom korovu levo i desno ima nešto, ne znam. Ali dole sigurno. E, ovo je naša strana Keja. Kažem naša. Svih onih koji žive odavde pa do večnosti tamo do Tigra. Nisu ljudi drugog reda. To je dobar narod isto kao u Pazaru, kao u drugim delovima. Ali zašto ih na ovakav način mučimo?